Dobar dan i dobrodošli u novu epizodu. Danas ćemo pričati o top 5 najčešće korišćenih karata u ovom formatu. Zavalite se, sedite, uživajte jer počinjemo ovog trenutka. Kada govorimo o trenutnom formatu, dosta staplova se koristi u brojnim dekovima, ali mi ćemo sada pomenuti one koji se najčešće koriste u mainu, u gotovo svakom deku. Na prvom mestu nalazi se Infinite Impermanence, koja je hand trap, koja je toliko jaka, toliko je poskupela i nalazi se na samom vrhu, dakle nema u kom deku se ne koristi, može da bude jako korisna, može da vam izvuče game, ima ogroman potencijal, ne samo u ovom, već i u nekoliko narednih formata, s obzirom da je jedan od jako retkih hand trapova koji se iznova koristi, a slabo se reprintuje, dakle drži i tekako cenu. Na drugom mjestu nalazi se Ash Blossom, također hand trap koji je itekako pokazao da kroz brojne formate može da preživi igru, nije stigao na limited, semi-limited listu, tako da moramo reći da i on također drži cenu i da je jako koristan u gotovo svakom deku, bez obzira da li igrate možda casual ili igrate neki dek na nekim turnirima malo većim. Ash Blossom je definitivno platinasta karta i vredi je igrati. A na trećem mjestu nalazi se spell koji itekako ima uticaj na samu igru, a to je Lightning Storm. Lightning Storm je izašao sada već skoro pre 2 godine, ali i dalje drži cenu, dobio je jedan reprint koji je manje više isti, u nekom cenovnom rangu između $45-60, tako. Otprilike se kreće i nažalost ne postoji još neki reprint, ali možda će se naći u nekom strakteru u budućnosti naravno ili u nekom tinu. Naša pretpostavka jeste da će se naći u nekom budućem tinu, u strakteru nekom malo novijem, teže, zato što jednostavno Konami želi da zaradi, a i bilo bi malo glupo da dobijemo tek tako common. Možemo prvo da dobijemo neki reprint u vidu super rare varijante, a nakon toga možemo da vidimo i taj čuveni common koji će verovatno izgledati jako jeftino, ali bitno je da karta radi i da možete da je koristite, zar ne? Lightning Storm je karta koja vam omogućava da birate hoćete li da uništite spelove protivnika ili hoćete možda da uništite monstere. Naravno, mi nećemo previše pričati o toj karti jer je očigledno da ona ima odličan efekat. Birate dakle između spelova i trapova i monstera šta želite da uništite. Naravno, ne smete da koristite neke face-up karte jer onda nećete moći da aktivirate sam Lightning Storm, ali ukoliko ispunjavate uslove za aktivaciju, ova karta može da preokrene igru. I iz tog razloga nalazi se na visokom trećem mjestu. Na četvrtom mjestu nalazi se Fusion Destiny, ili ti Destiny Fusion, ili kako god hoćete da ga nazovete, nećete pogrešiti, zato što je cilj upravo to, da pozovete Destiny heroja, ukratko Phoenix Enforcera. Phoenix Enforcer je izuzetno jak i mislimo da će se sam Fusion naći negde na limitu u narednom formatu, to jest na narednoj listi, ali dok se to ne dogodi imat ćete priliku da zloupotrebljavate tu kartu na brojnim turnirima, mada naše mišljenje je da će pre to ode Red Ice Fusion na 0, ali ko zna, možda banuju Dragona ili tako nešto. U svakom slučaju Destiny Fusion je itekako dobra karta i koristi se u bukvalno svakom formatu koji može da iskoristi. Čim je izašla, znali smo da će da je skoči cena, ranije je bila mnogo jeftinija i sada jednostavno su se stvorili uslovi za njeno masovno korišćenje. Iz tog razloga ona se nalazi na 4. mjestu naše liste. I na 5. mjestu Nibiru. Nibiru je odlična karta koja može da vas spasi, koja može da zaustavi protivnika, jako je dobra i skupa, nećemo da se lažemo. Postoje neki reprinti, ali i dalje drži cenu, ali to ne znači da ne može da se nabavi. Tako da na 5. mjesto je stigla apsolutno opravdano. Ukoliko imate mogućnost da nabavite Nibiru, vidjet ćete koliko može da vam pomogne u sajdu prvenstveno, ali neki ljudi jednostavno drže i u mainu, što je, hajde da kažemo, pohvalno, jer nikada ne znate ko će šta da igra. Jedan Nibiru može da se drži u mainu sasvim lagano, ali ukoliko želite nešto malo jače i ako hoćete da iznervirate protivnika, onda 3, to jest 2 u side i 1 u main bit će sasvim ok.
Ovo je bila ta top 5 lista najučestalijih karata u ovom formatu, dakle ovo su karte koje ljudi često koriste, najčešće na svim mogućim turnirima, tako da imajte na umu da vi možete uvek da koristite nešto što vama više odgovara, čak i od ovih karata koje smo mi napomenuli, ali naravno sve je vaš izbor jer vi igrate svoj dek, a ne mi, sad ne, svako igra svoj. To bi bilo to za ovaj video. Ukoliko vam se svidio, ne zaboravite da lajkujete, šerujete, da se subscribe-ujete, a mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi gdje ćemo pričati najverovatnije o sceni koja je trenutno aktivna, ali ko zna, vidjet ćemo sve o svemu. Hvala vam puno na podršci i vidimo se. Pozdrav!